hvala na lepom uvodu. O Dragani Mirković mislim da ne treba trošiti reči. Vi ste, eto, kroz 40 godina karijere upoznati kakav je ona čovek. Ja neko koji ima 29 godina, eto, kroz neke, pratio sam njen rad samo preko malih puta, malih ekrana i kroz medije, ali ovo što sam doživeo, eto, prosto mislim da nije za svaki dan da se doživi, ne trebaš da budeš skromna što se toga tiče, nemoj da ti bude neprijatno što ću ovo reći, ali je istina jedna i ona mora da se zna. I eto, ta čuvena trojka iz bloka, pogledat ćemo slike sada na televiziji kako je to izgledao prvi kontakt moj i Dragani nije kada smo radili pomoć jednoj porodici iz Prijezdića kraj Valjeva, sedmočlanoj porodici. Ona se na prvi moj poziv odazvala, jako nije znala ni ko sam, ni šta sam, ali je mnogo lepa stvar jer je čula o organizaciji, to je jedan veliki plus, i da je ona bez imalo premišljenja rekla da ja taj dan dolazim, taj dan je bio Veliki petak, katolički Božić je bio, to je, oprostite, taj petak, ona je rekla da dolazim i eto tada je krenula ta jedna neverovatna energija i ta jedna neverovatna priča gde je ona i pevala i pred eto 1000 ljudi koji su bili tu, ponašala se tako prirodno gde eto stvarno nije svakidašnje tako nešto sresti. Nakon toga vrlo brzo usledio jedan poziv, to je tada sam ja rekao i to je stvarno istina i to stvarno tako treba prenijeti da ja sam sada zakleo da ću raditi humanitarnu arenu sa Draganom Mirković i svi su mi rekli da sam ja lud i da možda to što pričam nije baš najpametnije, pošto sam ja tada imao 26 godina, ali ja verujem u snove i verujem u ono što Bog zapiše i jedino, eto, njegovo je to što izrežira, njegovo je da mi to ispunimo i do toga smo došli. Ja sam Draganu pozvao i rekao joj radimo humanitarni koncert, hoćemo da radimo humanitarnu arenu, petak 20.000 ljudi, subota 20.000 ljudi, nedelja 20.000 ljudi i Dragana Mirković je rekla dogovoreno. I ja kada sam to pričao mojim prijateljima i porodici, svi su me gledali kao ludaka, ali evo 2024. godina mi predstavljamo humanitarnu turneju, a zašto turneja? Zato što je Dragana posle samo jednog dana zvala i rekla, pa što bi radili 2-3 koncerta, ajde da radimo humanitarnu turneju, ajde da radimo 15 koncerata. I vrlo je bitno i reći da Dragana i njen tim će kroz ovu humanitarnu turneju za svaki koncert koji bude bio u Srbiji donirati po $1.000.000 u humanitarnu organizaciju Srbi za Srbe. Tako da samim tim ova akcija će biti uspešna, a mi ćemo ovom konferencijom samo otvoriti vrata za dobrovoljce i da kažem ljude dobre volje koji žele da se uključe u ovu akciju, da budu Dragani vetar u leđa i njenom timu, jer opet se sama stavi na raspolaganje i stvarno jedan veliki, da kažem, veliki krst će poneti sa sobom veliku težinu da sama želi da iznese jedan ovakav projekat i evo javi se u moje ime i u ime naše organizacije, stvarno zahvaljujem i eto, nadam se da ćemo krenuti, to jest ne krenuti, nego od arene ćemo krenuti sa tom najavom za pomaganje porodica. Nećemo da obećavamo, da kažemo koliko ćemo porodica pomoći, jer je vrlo bitno da znate da smo spremni da uradimo mnogo i da ćemo se potruditi da uradimo mnogo, ali nećemo reći broj porodica koji ćemo pomoći. Za sada ćemo krenuti sa jednom porodicom, sa 2 porodice, sa 3 porodice i vrlo je bitno da će ova akcija da bude isto jedinstvena po tome, jer ćemo da snimimo serijal o tome šta smo uradili za vreme Draganine turneje u Srbiji. Tako da sve što smo krenuli sada i kao što ste videli na videu decu koja će dobiti svoj krov nad glavom uz pomoć Dragane, Dragana će pevati za svu tu decu kao što su oni najavili u ovom videu, Dragana peva za mene, ona će pevati stvarno za tu decu i pomoći da dobiju krov nad glavom, da li će to biti i pravljenje kuće od temelja, sanacije kuća, bilo kakva pomoć, sve ćemo zabeležiti, snimiti i napraviti posle cijele turneje još jedan serijal kao zahvalnicu i kao jednu uspomenu i istoriju kroz ono što je jedna, eto kao što je Mara rekla, velika regionalna, najveća muzička zvezda na Balkanu radila, dala svoje srce, dušu, slobodno mogu da kažem, energiju i posle, eto ja ne znam koliko vremena smo čekali ovo 2 godine od kad smo se to dogovorili, meni je stvarno srce puno i eto ja ću, da ne bih više dužio, zahvaliti se stvarno još jednom i na podršci i Dragani na jednom velikom poverenju, jer smo vrlo brzo prešli od poznanika do porodičnih odnosa, do brata i sestre, što je isto vrlo bitno.
Tako da eto, hvala vam još jednom, hvala Dragani, hvala našoj organizaciji, našem timu, hvala Draganinom timu, stvarno ekipa koju sam ja upoznao na čelu sa Aleksom, Goranom, stvarno samo reći hvala. Mislim da ovaj tim zajednički nema nijednu prepreku ispred sebe i kažem još jednom, ajde da budemo tim, da napravimo, saniramo što više kuća, pomognemo što više porodica, a Dragana peva za sve nas. Hvala.